Tutti, prego. Prendi. Dobar dan, dobar dan. O, dobar dan, izvolite. Dobar dan. Došao sam im nekih problema. Nije problem, mi bi trebalo znati onaj lijek, znaš? Ne razumijem. Ma za vatku, znaš, onaj... Šta kaže, ne razumijem. A babu ja, baba me tera, oče, baba pod stari, da, da. Ali imate neki problem sa srcem, znači... Šta kaže, srce, srce, imate problem. Da pričam, da pričam, to, to, da pričam. Imam pravo sad za vas. Krišan Tišnjiva, nov proizvod. To ljubi Tika, šišarkicu. Hvala lepo. Dečko, šta sam dužan? Ma nije. Da se to nemoj da treba, nemoj da trebaš. Aj, sve. Samo, kupi malu čokoladu. Kupi malu čokoladu. Hvala puno, hvala puno. Ovo da se smeje četiri dana bez pristaka. Kršan skršlije, stvarno. Ma želim, ja sam da evo sad i sad kada vidim.